Divan i sunčan dan proveden kod Dušana. On ima staklenik, neprskano voće i povrće i zaista jednog dana bih žela i ja to sebi da obezbedim. Prelepe biljčice. I dvorište radili smo takođe i uzemljenje i sunčali se, ovde sam pala. E, ovde beremo zelenu salatu i uzeli smo crni i beli luk, prelepi bazenčić sa divnim pogledom i njegova kuca Bela koja je jako slatka. Zatim smo prali povrće koje smo ubrali. Ovde se Duša nešto šali sa mnom. Ovde sam se, ljudi moji, toliko nešto smejala da sam žela da vidite moje prirodno stanje. A takođe i njegovo. Nadam se da se neće naljutiti zbog ovog videa. E, ovo je akro joga. Tu smo radili pokrete i na početku smo padali, ali smo posle uradili potes koji smo i želeli i jako je bilo zanimljivo. Bela nam je pravila društvo. Prelepo cveće. Bele rade i ovde je on mene snimio kako radim premet. Ovde smo doručkovali hleb sa zdravim namazima, ajvar i neke od maslina, takođe salatu koju smo oprali, kukuruz i ovde on meni napravio venčić.